Još jedan projekat takođe preko Ministarstva kulture u pitanju je sufinansiranje matičnih funkcija. Kao matična biblioteka dobili smo 260.000 dinara koji se odnose na stalno stručno usavršavanje bibliotečko-informacijonih radnika za ceo Pirotski okrug. Takođe, novčana sredstva će biti namenjena organizovanju akreditovanih seminara, poseta raznim konferencijama, Biblionet, BDS konferencija i sa druge strane kupovina opreme ukoliko nam je to neophodno.